Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Ivana Antonijević, a vi gledate intervju izdanju Balkaninfo produkcije. Naš današnji gost je Aleksandar Karakašević, jedan od naših najboljih stonotenisera svih vremena. Aleksandre, dobar dan i dobrodošli u Balkan Info. Bolje vas naš. Hvala. Da li na početku mogu da vam ne persiram, nego da krenemo na ti? Naravno. Da bi razgovor bio što zanimljiviji. Ti si srpski sportista sa najviše medalja, trofeja, učestvovao si na mnogim olimpijskim igrama. Kakav je osjećaj imati toliko titula? Osjećaj. Ne, mislim, ja ne gledam sport ni kroz titule, ni kroz, ne znam sad kakve rezultate, naravno uvek je moglo bude bolje i lošije, ali ti svi rezultati su malo mene ispunjavali pre svega, ja sam se bavio sportom da bi osvajao titule pre svega, nisam se bavio ni zbog novca, ni zbog ničeg drugog, tako da osjećaj kao osjećaj, to je neka moja satisfakcija i to me guralo kroz karijeru. Drago mi je što sam toliko medalja osvojio, moglo je da bude i mnogo više, ali dovoljno je ovo. Kažu da od tvog zanimljivog i interesantnog života mogao bi da se napravi scenarijo za jedan odličan hollywoodski film. Pa mogao bi da se napravi sama činjenica, moje odrastanje uz 90. i u Zemunu nije bilo lako u to vreme se ni kanalisati, ni baviti sportom, niti bilo šta, pogotovo moj sam početak je vezan i za sankcije i za sve to, tako da bilo je teško, ali s druge strane bilo je lepo. Pre svega, svi moji drugari s kojima sam odrastao su me maksimalno poštovali, pre svega, baš zato što se bavim sportom, tako da nemam ni jednu zamerku što se toga tiče, a kako je ispalo, ja sam prezadovoljan. Kad bi se snimio film o tebi i o tvom životu, kome bi poverio da bude reditelj, a ko bi igrao glavnu ulogu? Da li si razmišljao o tome? Nikad nisam razmišljao o tome, mislim, to je opet do reditelja ko bi igrao glavnu ulogu, ne mogu to da odlučujem. Imam jako puno prijatelja i glumaca i režisera i scenarista, tako da ne bi bio problem. Čak imam i neki dogovor, možda se i desi jednog dana. Ali sama moja sportska priča je čudna i drugačija od ostalih, tako da bi i sam film samo o sportu bio jako zanimljiv, jer taj period i sam moj način treninga i moje igranje je skroz drugačije od nekog normalnog sportista, ono što mogu da kažem kao super, ja sam dva puta dnevno trenirao, ništa drugo, samo sport, držne da ja to nisam stvarno, ja sam imao i jako lep život pored toga, a s druge strane, malte ne sam sam trenirao do neke 14. 15. godine, zato sam i igrao tako neki čudan stoni tenis, pa su Kinezi uvijek imali i Azijati velikih problema sa mnom, baš zbog toga što sam samouk. A opet, s druge strane, imao sam taj neki osjećaj i znao sam da igram drugačije. Rodio sam se jednostavno, verovatno je to i neka genetika nasleđena od oca. Koliko imaš medalja u svojoj vitrini? Ajde da krenemo od prve do poslednje. Pa sad da nabrajam sve medalje, mogu da kažem, imam 4 zlata u mešovitom dublu na evropskom prvenstvu, imam pojedinačnu medalju evropsku, što mi je možda i najdraža. Imam 3-4 dubl medalje, imam još srebrnih i bronzanih, pa što je dubl, imam jako puno svetskih četvrt finala, to mi je žao, recimo, što bar 2-3 medalje nisam osvojio svetske, iako nisam imao priliku tada da igram sa mojom mix partnerskom s kojom sam sve ovo osvojio, pošto smo iz različitih zemalja, pa je bilo zabranjeno na svetskim prvenstvima da se igra iz različitih zemalja, da smo imali priliku, vjerojatno bi tu imao još jedno 3-4 medalje sigurno, 2-3 ekipna četvrt finala svetskih prvenstava, 2-3 četvrt finala dubla, ne, čak 4 četvrt finala dubla, olimpijski igre četvrt finala, jako puno tih petih mesta. To mi je žao, a s druge strane, sad, nemaš medalju, ali igrati četvrt finale bilo kog velikog turnira je ogromno, to ljudi ne mogu da razumeju i onda tako čitam neke razne komentare, jer u Srbiji jednostavno tako i poznato, kako ne osvojiš medalju, onda si niko i ništa, budeš četvrti na olimpijskim igrama, to je loše. A ljudi ne znaju što znači otići na olimpijske igre, tako da imam puno tih evropskih medalja, imam naravno i međunarodni turnir jako puno. Recimo German Open medalja u dublu titula, to ti je kao da si prvak sveta, to igra ceo svet, čak je možda i jače. Jer dođe više Kineza, dođe više Japanaca, više Koreanaca, imam dva polufinala pojedinačnog German Opena, to je kao Wimbledon, otprilike, toliko jak turnir.
Tako da imam ja i tih dosta polufinala, finala i osvojenih turnira na međunarodnim turnirima, s tim što se kod nas ipak to svetsko i evropsko najviše računa. A da li si želeo da imaš još neku medalju? Pa, ostaje mi žal, ceo život će mi ostaviti žal. 2004. u Atini, dubl, četvrtfinale sa Hong Kongom. To je u tom trenutku možda bio najbolji dubl sveta, ali ta medalja, toliko sam je želeo i toliko smo se spremali za te olimpijske igre. Mislim, ceo život će ostaviti taj žal za tim. To je, ta olimpijska mi fali i žao mi je što je nemam. Bili smo jako blizu, maltene, na poen 2. Fali mi... Pa fali mi, ja bih volao da sam osvojio neku pojedinačnu svetsku medalju, recimo 97. godine sam izbacio olimpijskog prvaka za ulaz u osminu finala, maltene poluotvoren žreb i tu sam isto bio blizu, već sa 21. možda da igram polufinale prvenstva sveta. Tako da to je neki žal, ali opet s druge strane, kad se setim kako sam osvojio prvo zlato u mix dublu, onda sve to potire, jer nisam ni hteo da učestvujem u mešovitom dublu na prvenstvu Evrope 2000. godine. I onda je moj trener rešio kao, aj, pošto nema ko, pitala ta majka od Rute Litvanke, s kojom sam ja posle toga igrao još 15 godina, da li neko želi. Ja sam imao dogovor s trenerom da neću da igram mix dublu, nego samo dubli pojedinačno. Međutim, ono je prijavio i mi kako smo počeli, tako smo bili prvaci Evrope, ja mislim, nikad lakše. Da smo izgubili možda jedan set i osvojili titul i od tad je to sve bilo normalno i onda smo osvojili posle toga još 3 zlata, igrali još 2 finala, bili još 4 puta treći i to sve za poen da uđemo u finale. Tako da ja mislim da smo mi sigurno najbolji mešoviti dubl što je ikad igrao u Evropi. A koja je tvoja tajna formula da pobeđuješ? Pre svega želja za pobedom. Ja od malena, od svoje 5-6. godine, ja ne volim da gubim. Kad sam došao u školu, pa počeo od klikera do futbola na školskom dvorištu, do tapki sličica, nisam volio da gubim i to je po meni jako bitna crta u karijeri jednog vrhunskog sportiste. Da će sve da učini, ne da prevari, ali će sve da učini da pobedi. E, prvo ta želja, drugo i ljubav prema stolnom tenisu. Ja sam obožavao stolni tenis, ja sam provodio sa reketom po ceo dan, od maltene 3-4. godine, tako da to se znalo da ću se ja baviti stolnim tenisom, sad na koji način i koliko ću napraviti neki rezultat, to se nije znalo do neke moje 15. godine, već od 15. se i znalo da će biti tu i medalje. Tvoja prva ljubav je bila stolni tenis i prva igračka s kojom si ti počeo da si igraš bila je reket za stolni tenis. Reket za stolni tenis, pištolji i puške. Dobro je što sam zadržao reketu. Ali stvarno, čini mi se... Znači, to je bila tvoja omiljena igračka. Pištolj i puške, to mi Ćale donosio non stop iz inostranstva i reketi, naravno, to sam i krao kad njega nema, onda uđem u ormon pa izvedim sve što postoje od reketa. Ja se jako brzo naučio da lepim gume i da sređujem reket i sve to nekako je meni povezano, tako da ja gledam današnju djecu, njih uopšte ne zanima kad da li reket leži u ruci, ne leži, to su meni vrlo bitne stvari i ja bez toga ne bi mogu ni da igram. Ali sam naravno imao jako veliku sreću da kao mali provedem mnogo vremena sa jako velikim sportistima, jako velikim igračima, počeo od Šurbeka, Stipančića, pa Lupolesko, Primorac, jer mi je otac bio isto reprezentativac, pa je onda on imao pripreme, ja sam tu provodio vreme, oni su meni to usadili od malena, ja sam gledao šta rade s reketima i kako to rade i pogotovo Šurbek i Lupolesko, to su dva čoveka koje su sve znali što se reketa tiče, tako da je meni to bilo... U stvari, ja sam to voleo, onda su mi još oni pomogli da još više zavolim i onda je to sve tako normalno išlo. A koliko je detinjstvo na zemunskoj kaldrmi uticalo na tvoj život i poslednju sportsku karijeru? Pa, to vreme 90-ih svašta naučiš. I onda se pojave neki raznorazni mali miševi kasnije u nekom periodu tvojeg života i pokušaju te prevariti, to je jako teško. Jer ja sam stvarno proveo jako puno vremena sa ozbiljnim igračima u to vreme i naravno i mene kao malog su pokušali raznorazni da prevari sve to, to je škola jedna koja se plaća i meni je mnogo drago što sam imao prilike da provedem vreme s tim ljudima i da naučim mnogo toga, ima tu i svašta se nauči. Oni su mene stvarno čuvali svi kao je belog medveda zaštićenog, pošto sam već sa 16-17 godina bio i osvojio te neke prve važne medalje u juniorskoj konkurenciji. Jednostavno, ja sam od svoje 16-17 godine sportista i to se znalo. Nikad problem nijedan nisam imao, bar što se zemuna tiče.
A da li praviš razliku između Zemunaca i Beograđana? Pa dobro, samo čovjek... To što to svako ko je odrastao u Zemunu kaže, e, moram za Beograd. Ne, mi imamo drugačije. Kad ti pitaju gde ćeš, ti kad kažeš idem u grad, to znači ideš u Zemunu. Pa baš zbog toga sam idem u centar, onda idem u Beograd. Tako da ja ono... Meni je pa dobro, ja ne znam, ja stalno to forsiram i onda na kraju ispadne, ja kao ne volim Beograd, ja volim Beograd. Beograd je jedna svetska metropola, ogroman grad i top 5 gradova u Evropi sigurno, ako ne top 10 u svetu, i što se provoda tiče i života i svega, ali s druge strane Zemun je jedno selo da se mi svi znamo. Mada sada sve ređe i ređe se i srećemo i ne znamo se više toliko, jako puno ljudi se doselili u Zemun. Ali ono nekad, ja mislim da je tu svako svakog znao i da zato se i razlikujemo i malo i drugačije pričamo i drugačije neke reči koristimo, ali Zemun je moja baza i ja kažem, ja sam rođeni Zemunac i to je ogromna razlika. Ljudi koji dođu u Zemun se jako brzo deklarišu kao Zemunci, ako su, nisu rodili tu, ali postoji i ta razlika između rođenih Zemunaca i tih što su došli pa su prisvojili Zemun kao svoje mesto. Dobro, ti jesi ponosan. Jako. Pravi, ja, drugo, treće koleno. No ja, što se čale tove strane, osmo. Znači pravi Zemunac. Jesam. Zato sam ti postavila, jer imaš često priliku da se šališ i da kažeš, a vi kao Beograđani pa, i Zemunci, pa, naravno, jesi ponosan. Pa naravno. Pa ne, znaš kako je to priča, kod nas je bilo ono kad smo bili klinci, znaš, prvo je bilo 75. recimo to znam, ja sam se rodio u Zemunskom porodilištu, onda je bilo zatvoreno nekih par godina, pa se onda potrefi da se misli i brat posle 5 godina isto rodi u Zemunskom, ali te 2-3 godine nije radilo Zemunsko, pa mi smo i tu pravili razliku. Znači, ko je rođen u Zemunskoj bolnici, a ko je rođen u gradu. I Vicevi, pa, Zemun, Dorćol, to dobro. Su... Dobro, Dorćol je dosta sličan. Zemun. I to si uvijek volio da kažeš. Vi imate Dunav, mi imamo Dunav. To je ovo jako bitan dead moment. Može jedan vic koji, koji hvali Zemunce. Pa prvo ti kažem, ja sam toliko s vicevima postao tanak. Nekad sam po cijel dan pričao viceve, ja, moji vicevi su nestali. Pa mislim, ja ne znam, ja, nekad smo ono dobijali vicevi u telefonima i čitali pa po nas. Pa ono, Zemunac, pa Drčolac, kako Zemunac svog sina koji je... Ovo, dobio peticu iz vladanja, sav srećen, na šta mu otac kaže, na to sam, ne... ajde, ne znam da se izrazim sada. Ovo, i kaže, smradi, zar peti iz vladanja. E, to je važilo za Zemunac. Aleksandre, da li je otac forsirao ovaj, tebe da kreneš da se baviš Stoni Tepis? Ne, ni malo. Ni malo, čak naprotiv. Ja bih volio da me mnogo više forsirao. I mislim da bi mnogo više uspio, da bi bio mnogo bolji igrač. Samo da mi je malo pomogao što se tiče trenera, što se tiče tih treninga i svega toga. Taj moj sam početak, on je još uvijek igrao aktivno, tako da on i nije bio tu. Mene je majka, ona je najzaslužnija, pošto ona jedna je morala da me vodi svaki dan na trening. Znači, on nije želeo da kreneš njegovim? Pa ne, on je želeo, ne, nesporno je to, ali nije bio onako nešto sad fokusiran kao je, on će biti i vidi se. I to je po meni njegova najveća greška, koju ja neću napraviti sa mojim detetom ukoliko bude želeo koliko ja želim. A gde je pogrešio? Pa nije me forsirao koliko treba me forsirao, kao malog. Nije me kanalisao, nije mi... Mogao je mnogo više da mi pomogne u tim nekim... Ne savjetima što se tiče igranja, pošto drugačiji stil smo totalno igrali, ali mogu da mi pomogne u neku, kažem ti, u odabiru trenera, recimo. Da mi je organizovao pravi trening u neke 10. godine, ja mislim da bi to mnogo drugačije. Ja sam bio i dođem na pripreme reprezentacije kao kadetski reprezentativac. S 13 godina ja ne znam da uradim jednu vežbu, jer ja sam sve sam to nešto tamo improvizovao. Tako da sam ja bio smešan, onda dođem na pripreme, ne znam jednu vežbu, ali onda kad počne meč, onda to izgleda već mnogo drugačije. Tako da, mogo je s te neke strane, ali opet, dosta sam mu zahvalan na nekim stvarima jer je on bio stvarno ono, pravi profesionalac i neke stvari mi je usadio koje su mi ne samo u sportu nego i kroz život dosta pomogli. A da li ti je bila lakša ili teža okolnost to što je on bio tvoj trener i jedan od najboljih igrača Evrope? Pa moj otac je prestao da mi bude trener, ja sam osvojio prvu medalju. Znači to je ta, baš tako bukvalno. On je recimo u februaru mesecu otišao iz Saveza, prestao da bude selektor reprezentacije, ja sam u aprilu ili u maju mjesecu osvojio prvu evropsku medalju. Tako da, da li mi je pomoglo ili nije, to nikad nećemo znati, da li bi ja osvojio da je on ostao, to isto nećemo znati, ali da
šta god da napravimo na priprema, šta god da se desi da nešto nije dobro, uvek sam ja prvi kriv, pa svi ostali. Ja sam jedini koji nije otišao na prvenstvo sveta, zato što nisam ušao, recimo, u polufinale prvenstva države. A nisam imao ni 18 godina, tako da sam ja bio i jedini tu kažnjevan. I šta god se napravi, da li pobegnemo, da li izađemo u grad, pa na sve navata, uvek ko je prvi kriv, to sam ja. I ako sam ja bio ubedljivo najmlađi u toj reprezentaciji tada, pored Kalinića, Lopolevskog i Grujića, uvek sam ja bio kriv, zato da ne bude kao, e, moj sin. Dobro, to je i logika neka i sad iz ovog ugla je normalno, ali tad mi to nije bilo normalno, tako smo mi maksimalno ratovali. Pa kakav je bio tvoj odnos s njim, s obzirom da je on bio i selektor reprezentacije, da li si imao privilegije neke? Daleko, ja sam, sad sam rekao, znači, ja sam bio uvek najgori. Šta god se desi, uvek sam ja onaj što je kriv, a onda su svi ostali, jer nije moglo sad okrivi bilo koga drugoga da sad svog sina pusti. A s druge strane, meni je bilo jako teško, jer mi doputujemo s turnira, dođemo kući, mi smo u istoj kući. Ja dalje nastavljam da slušam opet o stovom tenisu i opet neke, znači ja sam bio s njim maltene, dok on nije prestao da bude selektor, mi smo više bili trener i igrač nego što smo bili otac i sin u kući. Što je po meni loše. Ali nije lako i to treba i namestiti i napraviti. Ja ne znam kako to može se napraviti. Ja gledam sad kroz svoje dete, gledam ga sad je tek počeo da igra stovni tenis, pa znaš, šta god mu ja kažem, on, zato što sam mu ja otac, on tu malte ne tera kontru. Pa si tako i ti radio. Pa dođete sigurno. Dođete se takmičenje i otac, pa, kaže, nisi imao pojma, ništa nisi dobro igrao, ti se naljutiš onda. Da, ali ja sam bio dovoljno, dosta samokritičan. Koliko sam bio i koliko sam verao u sebe i koliko sam stalno mislio da mogu da pobedim nebitno s kim igram, tako sam i bio samokritičan. Znao sam ja tačno kad igram loše, kad igram, tako da nije bilo potrebe za tim. Ja sam to sve znao sam i video i znao sam šta mi fali i popravljao sam to maltene u svojoj glavi. Tu sam dosta onako jak u glavi što se tog nekog dela tiče. Nisam nikad uspeo da poklopim. 2-3 puta su me nešto i kaznili da ne idem na svetska prvenstva i sad dosta njih je i ostavilo stoni tenis maltene zbog toga što nisu otišli na jedno prvenstvo Evrope, što je meni suludo. Ja se sećam 2000. godine prvenstvo Evrope, prvenstvo sveta u Maleziji nekoj. Oni se kupaju, ja na Zlatiboru trčim po snegu da se spremim za prvenstvo Evrope. I tad sam bio prvak Evrope. Znači, odricanja, upornost, volja, moraš. Da bi se postigao cilj. To važi za sve u životu, a i da budeš vrhunski sportista i najbolji. Da li svom ocu zamiraš neko takmičenje na koji nisi otišao zbog njega, a želao si? Ne. Ne, 93. to sam trebao da odem na svetsko prvenstvo, nisam otišao jer nisam ušao u polufinale državnog prvenstva. Reč nisam rekao, znači, tako je, kako je... On je odlučio da ti ne ideš i... Jer tad smo bili pod sankcijama, ekipno se nije igralo i onda je išlo se samo na pojedinačno i on je procenio da nema potrebe da idem da bih igrao jednu ili dve partije i ja sam ostao kući, ali nisam ja imao taj problem, ja sam već za mjesec dana igrao neki drugi turnir. Kao što smo na početku spomenuli, to jest ti si spomenuo da su 90. bile specifične godine, a Zemun je bio opasna stanica žestokih momaka toga perioda i vremena i voleo si da se družiš sa njima i da igraš pikato. Pa se sećaš rado tih nekih situacija, anegdota sa njima? Ja kažem, znači, tu se stiče taj pobednički mentalitet. Pa dobro, mi smo provodili stvarno jako puno vremena, mi smo igrali i pikado i bilijar po ceo dan. Kako ti izgledao? Ti si bio baš mali u odnosu, mislim. Pa nisam ja bio mali, te sad te generacije posle toga što su postali, to što su postali, to su sve moje generacije, ceo taj, što sad zovu zemunski klan, oni sad su bili deca, nisu oni pojma imali da će biti zemunski klan, ali jednostavno to se desi, svi smo živjeli u istom kraju, provodili smo non stop zajedno vreme i sad ja pošto se bavio sportom, pa sam isto tako maradno u školi, ja sam imao jasno jako puno vremena između dva treninga. I onda smo po cijel dan tako igrali bilijar, stoni futbol i to. Ali dobro, mi smo ostali prijatelji posle toga i mi smo se družili. Pa koje su to imena, recimo? Ne, stvarno ne bih spominjao, zato što pola njih više nije ni među nama i ubijeno i ovako i onako, ali sva ta imena što su se spominjala kroz silne ove godine,
To su ta imena. I oni su igrali pekadu sa tobom. I ti si ih pobeđivao. A recimo, kažem, sa Šijanom sam igrao stojni tenis, on je obožao stojni tenis. Pa on tamo dolazi, tako, pa dođe kod mene kuću četiri ujutro, hoće ti igrati stojni tenis, pa igri stojni tenis, pa ja s njim idem u klub. Eto, njega mogu vas spomenem, pošto je on bio isto sportista. Si ga puštao da pobedi ili... Ne, ne, oni su igrali međusobno, njima je to bilo ono draže, oni sa mnom tako stano samo da probaju, onda vide da ne mogu, onda krenu opet. Uporni su bili, da. Pa, nije bio, on bio prvak sveta u kickboksu, da nije bio uporan. Tako da, on je bio isto jedan, što se sporta tiče, vrhunski sportista. A kako je izgledao dan u životu jednog sportista? Da li je bilo mnogo odricanja? Pa ja ne mogu kažem da sam se ja odricao. Prvo, ja sam se bavio s nečim što volim. Znači, ja sam volio stoni tenis, ja sam išao na trening zato što volim, ne zato što moram. Tako da to meni nije odricanje. Meni je bilo odricanje da ne odem na trening u tom periodu kad sam bio klinac. Jer ja, to je moj život, ja sam se opredelio za to i onda ja jednostavno idem na trening zato što hoću i to nije odricanje. Okej, imaš ti odricanje, imaš turnir, ne možeš da ideš u grad, tvoji drugari idu. Ako je to odricanje ili recimo ekskurzija 7 dana i ti sad ne možeš da ideš 7 dana ekskurzija, moraš treniraš 7 dana ili tako neke stvari, a to opet nije meni odricanje. Bude ti žao u tom trenutku što nisi otišao na ekskurziju, onda opet razmišliš da ćeš da ti propadne 10 treninga, da treba da igraš sledeći nedelje turnir i da ti je to, meni je tada to bilo važnije. Tako da ja tu ne vidim neko strašno odricanje. Ja počeo sam sa 15-16 godina već da putujem po svetu, pa ja mislim da bi se svi ti moji drugari tada menjali sa mnom. Ali opet s druge strane, oni nisu izdržali, nisu istrajali u tim sportima nekim što su trenirali, tako da oni su to izgubili, nisam ja. Sad sam se sjetila jedne anegdote vezane za Zemunce i te legende 90-ih, za diskoteku, kada je izašlo tvoje ime na... A da, to sam bio malo, nisam bio ni punoletan. To neće zaboraviti da sam živ. Sad ulazim u Nanu, znalo se koji je u Nanu i kako je. I onako ide neki kajron gore, piše, dobro večer za gospodina Karakašića, ja ni 18. Ne znam nikako su me pustili, mislim, tad su me pustili. A tamo sve face, ono, perioda sede. Po Boga mi bilo je, da. Ali eto, kažem, ja sam poznao već od malena sve te ljude, tako da ja stvarno nisam imao taj problem. I onda jednostavno, ono, čak sam imao isto svoj, što je bilo nestvarno. Nisam se ni brio redovno, malte ne, već sam imao 100. Ali dobro, to je sreća moja što su tad bile sankcije, jako se malo sportom, jako je malo sporta bilo na televiziji. Mi smo bili jedan od retkih sportova koji je igrao bar pojedinačne turnire, pošto smo bili pod sankcijama i ekipno nije moglo da se igra. Tako da košarkaši i svi ostali nisu mogli da igraju od neke 91. do 95. A ja i Grujić već tada smo proputovali pola sveta sa Lupoleskom i osvajali raznorazne medalje. Tako da je i to bio moj plus neki u tom trenutku. A da li je tva prednost bila i taj veliki plus što si igrao levom rukom ili si levoruk ili tvoja želja za pobedu? Pa ja bih volio da sam igrao desnom rukom, da sam imao osjećaj ko u levoj ruci, recimo. Ali to... preteruje se to leva ruka, desna ruka. Jer sad uzmeš samo u zadnjih 50 godina koliko je prvaka sveta bilo levoruki, koliko desnoruki. Ja mislim dva igrača ili tri levoruka su bili prvaci sveta u posljednjih 30-40 godina. Tako da to nema veze. Ali ok, leva ruka je jako dobra prednost u dublu i u mešovitom dublu. Jer zbog vraćanja serve, prijema serve, nije važno. I onda ti je to neki prednost u tim parnim disciplinama. Mislim da je ljubav prema sportu pre svega, pa onda neka želja, pa onda tek ta leva ruka. Ali to zbunjivalo tvoje protivnike? Pa postojali su igrači koji nisu volili igrati s levorukim igračima, ali postojali su igrači, što ja se sećam, bar dvoje, troje koji su obožavali da igraju s levorukim igračima. Onda je bilo jako teško. Moj otac je recimo obožavao da igra protiv levorukih, čak. Mislim da od Apagljena nije u životu izgubio ni set, a Apagljen je bio triput prvak Evrope pojedinačni. Sa Stipančićem ne znam da li je ikada izgubio koji isto levoruk, tako da je bilo ljudi koji su znali da igraju mnogo bolje protiv levorukih nego desnorukih. Sve zavisi. S tim što ja nisam bio onako klasičan levoruk igrač, jer sam imao jako dobar bekend i onda zbog tog bekenda ja nisam toliko baš nešto trčao. Ko što levoruk igrači ne trče, ali imaju mnogo bolji forehand, a bekend im je onako samo da pridrže, a ja sam imao mnogo bolji bekend, pa onda tim sam nekako sve to postizao drugačije, pa su i drugačije ti igrači igrali protiv mene. A jel si igrao sa ocem i... Nikad u životu. Zvaničnu partiju, a ni na treningu. Pošto on već je prestao, kad sam ja postao ozbiljan igrač, on već nije igrao 3-4 godine, tako da nismo igrali nikad ni na treningu neku pravu partiju. A žao mi, iskreno je...
Ili bi ga dobio? To je dobar meč. Ili on igra super sa levorukim igračima, a ja sam inače igrao protiv njegovog stila, fantastično, protiv tog softa. Tako da bi to bio sigurno jako dobar meč. Aleksandre, kakva si ti ličnost na terenu kad igraš, a kakva privatno? Pa slično. Slično, ja sam i tamo i hirovit i ovako. Neki kažu da si totalno drugačiji. Pa ne znam, ja planem i van stonog tenisa, ali dobro, za stolom je nešto drugačije, pa je drugačije pristup i tamo je mnogo veća koncentracija, tako da je to malo drugačije, ali ja nisam mnogo drugačiji, lomio sam ja rekete i za stolom, a i ovako sam u stanju da se jako brzo posvađam, kad mi nešto nadgovara i derem se komu. I na terenu dok igraš? Pa, na terenu se ne svađam, ali sam u stanju kad izgubim da slomim reket. Imao sam i protivnike s kojima sam bio uvijek nekog na ivici, neke tuče posle meča, ali prođe. A da li si imao neki ritual pred sam meč? Recimo, da li ti je reket bio jako bitan? Da li je to bio neka vrsta rituala za tebe, da mora da bude čist, neogreban, ne, nov? Reket mi je jako bitan, da. Ne da bude nov, bitan da nije nigde udaren, da nije nigde, to je istina. I uvijek sam gledao da mi dobro leže u ruci, ja sam odnosno bio sa šmirlom u ruci. A rituale sam uvek pokušao da izbjegnem. I uvek kad pomislim kao je više ovo mi je sretno nešto, ja odmah u sledeći meč promenim, baš da ne bi došao do toga. Sećam se jedan top 12, tad još Jugoslavije, kadetski, sam odigrao u jednoj majici 11 meča i svih 11 dobio. I onda sam dono kući tu majicu, onda sam poklonio, rekao sam da je verovatno narednih 5 turnira bi igrao opet u istoj majici. Odigraš 2 meča, pa opereš, pa sušiš, pa... Tako znači, da bilo je igrača koji su imali svoje rituale. O, pa ima, sigurno. Bilo i naših tako koji su hteli samo s jednim reketom ili... Pa Kalinić je počeo karijeru i završio s jednim reketom, ali to nije ritual, to je više glava gde ti je koncentracija i gde ti čim malo lošije bude ti uzmeš i promeniš reket. To sam ja radio recimo, ja kad hoću promenim reket, ja ne ostavim reket sa strane, nego uzem i slomim ga i onda nemam priliku više da se vratim na taj reket. A Kalinić recimo on uzme taj njegov reket koji se raspao, kupio na trafici i odigra 40 godina karijere. E, on je recimo uzeo reket i kupio i igrao s tim i kako uzme drugi reket, tako on igra super na treningu, izgubi, čim izgubi prvu partiju, on se vrati na stari reket. I je završio karijeru, ja mislim da je igrao 40 godina s tim reketom. Mislim, to je drvo, gume se menjaju, ali to je isto drvo, probio je prstima, pošto je on držao na kineski, on je probio na drugu stranu maltene. Tako da imaš ljudi koji jako to teško menjaju reketi. Pa, nisu sujeverja, to je jednostavno glava. Tebi taj reket drugačije odbio od ostalih i onda ti sam zvuk reketa ti veći. Pa znaš otprilike broj koliko reketa si ja? Lomio? Ne znam. Ne znam, do jedno 18. jedno... Pa ne znam, polomio sam sigurno preko 100 reketa, to 100, čuj 100, možda i 200. Koji meč nećeš nikad zaboraviti? Pa 97. u Manchesteru na prvenstvu sveta, treće kolo sa olimpijskim prvakom Liu Guliangom, on je bio vanzemaljac, svemirac. Taj meč to mi je i najdraža pobjeda, a i to sam možda i odigrao najbolje u životu. Šta ti je tad prolazilo kroz glavu dok si igrao? Ne, sad bi ti teško to mogu reći, tad sam imao 20 godina. Sve mi je prolazilo kroz glavu, a nije, to imaš... To imaš neku taktiku sportis, da se... Ma kakva taktika, to je kad uđeš... Znaš, kad uđeš u trans, ono kad već ide peti set, pa ti sada vodiš i sad vidiš da ti ne grešiš i da ćeš teško moći baš da pogrešiš i da izgubiš. I onda kad upadneš u taj trans, to te samo nosi, tako da to ne postoji taktika, to igraš poen za poen, samo da završiš što pre, a vidiš da on nema više načina te pobedi, tako da to su momenti, retko se dešavaju, ali se dešavaju, eto kad se desi, to je najlepši osjećaj u sportu. I kad ti čestite na pobedi. Ma, to ni ne znam kako izgledalo, vero. I samo on kad kažu pobedio je, je to ono, je li bilo skakanje? Pa dobro, to je bila najveća senzacija. Radovanje, bacanje. U 10 godina na svetskim prvenstvima to se jako retko desi da se pojavi Kinez. On je na tom svetskom prvenstvu osvojio 3 zlata, samo sam ga ja sprečio da osvoji 4. Tako da, a pre toga je bio olimpijski prvak, on je ono, i to je ta neka bila nova generacija, posle koja je Kina otišla gore i odvojila se od Evrope. Ali to je bio period, ono, prvo iskren da budem, ja kad sam vidio žreb, ja sam mislio da nemam nikakve šanse. Pošto je on stvarno igra neki drugačiji malostalni tenis, međutim, kako je partija odmicala, onda to se videlo da on će imati velikih problema. I onda ti je to dalo... I to smo igrali, da smo nastavili neku sporednu salu, pošto je bila jedna sala u sali za 5000 ljudi, i sad kako je taj meč krenuo, i sad kako je to krenulo 1-1, 2-1 za mene,
Jedan put su krenuli da se ruše ringovi, prekidaju se mečevi na svim stolovima i sad jedan put iz one glavne sale svi su prešli tu, za tu u tu malu salu gde ne može ljudi da stanu. Tako da na kraju se gledao samo naš meč. I to je stvarno, to nikad neću zaboraviti. Što se tiče nečeg lepog, već sam malo pre spomenuo, što se ružnog tiče, to je ta Atina, četvrt finala olimpijskih igara u Atini, u Dublu. Spremali smo se, kao magarci smo trenirali. Po ceo dan. I baš za, malte ne za taj Dublu, kod da smo znali da će biti takav žreb. I sve padne u vodu sa jedne, dve lopte koje promašiš i ostaneš doživotno bez te neke medalje koje si toliko želeo. A jel padaš posle u depresiju ili u neku stanje tuge kada izgubiš meč tako bitan? Se dešavalo to? Jako brzo sam se vraćao. Budem jako teško, ali dan, dva je ovo. Ali taj meč, to mi je najteži poraz i to sam najteže podneo. Recimo, sećam se, mi smo to izgubili, ja imam i dan danas čuvam tu sliku, posle tog poraza ja sam se izobličio, ja ne ličim na sebe. Ja. I recimo dva meseca posle toga, svaku noć sam ja sanjao tih dva meseca i taj meč i poene i kako ide i čak mi se desilo, u jednom trenutku sam mislio sam poludeo. Jer sam sedeo kod druga negde u stanu i pričam i u jednom trenutku ja čujem zvuk loptice kako udara u sto. I ja ćutim, svi ćute, rekao dobro je, rekao možda sam stvarno rekao zavrno. Niko ne spominje da neko igra stvarni tenis. Ja sećam, idem od njega i izlazim iz grada i dvoje klinca unose sto i... Pa rekao, ste vi čuli da neko igra stvarni tenis? Pa kao jesmo. Pa rekao, što niko ne kaže, rekao ljudi, ja sam mislim poludeo. Tako da mi je to bio, to mi je najteži poraz. To stvarno sam jako teško podneo jer sam bio ubeđen da ćemo igrati finale tih olimpijskih igara i... Mnogo sam želeo tu medalju stvarno. Sad bih rekao da nikad nije kasno u životu. Što se te medalje tiče, kasno. I svake druge. Kažu Aleksandre da si brz na behendu i isto tako i na jeziku. Pa koliko ti je to dobro u životu? Rekao da sam sličan za stolom kao i u privatnom životu. Živa istina. Ja uvek kažem ono što mislim. Ništa mi ne donosi dobro. Ali... Jednostavno sam takav ja, ono što mislim kažem, kako mislim da kažem i u stanju sam da branim i kad vidim da sam pogrešio, što nije neka baš strašna osobina, ali je istina. Backhanda što se tiče, ne volim samo sebi da pričam, ali to drugi nek procene. Mnogi su procenili da je jedan sigurno od najboljih svih vremena. Pod sankcijama si... Kada je bilo najteže, bio šampion, pa kako je to bilo vreme? Kakvi su tada bili uslovi? Pa ja to stalno pričam i stalno, pošto me stalno pitaju sadašnji igrači, mladi, ovakvi, neki. Mi smo recimo 92. do 96. putovali svaki turnir, smo leteli recimo preko Mađarske, gde smo svaki put morali da stojimo bar 7 sati na mađarskoj granici, pa dođemo na aerodrom u 4 ujutro. Pa imamo recimo avion u 5 popodne, pa mi sedimo tamo po ceo dan. Pa onda nekad sletiš u Amsterdam, pa zakasniš na avion, pa nemaš vizu, pa moraš prespavaš na aerodrom, pa sutra dan letiš. Pa su nam putovanja trajala po 2 dana tamo. Ali mi, igrujući ja, pošto smo mi, on je malo stariji, ali smo generacija i nas dvojica smo onda ne i najviše vremena proveli zajedno. Nama nikad u životu nije to bio problem. Ja sad milion puta čujem, ja omrzim je da putujem. Jak je turnir, izgubit ću prvo kolo. Meni je to nestvarno. Nama kažu, letite tad, nikad u životu niko nije rekao, ej, ja mislim da ne bi trebalo da si igra taj turnir. To nikom nije padalo na pamet, to je bilo totalno normalno da ti ideš na turnir. Tako da, bilo je teško, igrujući mene je koštalo tih 5 godina sankcija što nisam mogli igrati ekipno. Mislim da bi imali mnogo bolje rezultate, da bi bili mnogo ozbiljnije igrači, mnogo, mnogo bolji igrači. Da je ostala stara Jugoslavija, jer bi on dosta i Primorac s nama i imali bi jako, jednu jaku reprezentaciju sa Primorcem, Lupuleskom i nas dvojica. Bila bi reprezentacija koja bi na svakom evropskom i svjetskom prvenstvu osvajala bar po 3-4 medalje. Jedno vreme si živeo i igrao u Nemačkoj. Kako je tvoje iskustvo? Kako se sećaš? Ja sam pokušao da živim u Nemačkoj. Ja sam otišao prve godine, potpisao sam, tad je to bio najbolji klub u Evropi, Oxenhausen.
Ja sam tamo došao zbog trenera pre svega, međutim taj trener kako sam ja potpisao, on je posle dva dana otišao, došao je drugi trener koji, s kojim nisam mogao nađem nikakav zajednički jezik, zbog čega ne znam, ali me on dosta košto je živaca i svega i trebalo mi godinu dana posle toga se vratim da igram normalno, ko što sam igrao pre toga, ali ne znam, u neki mart mjesec je bio april, prošlo je nekih 7-8 mjeseci, ja sam došao kod gazde kluba, rekao, slušajte, ja odoh kući, rekao, ja ovo ne mogu. Jedno malo selo, 30 stanovnika, treniraš, ne igraš u ekipi, jako teško. Rekao, ja odoh, vi ako ćete mi isplatiti, isplatite, ako nećete, ja idem kući. Međutim, oni su ispali korektno, nisu mene isplatili. I onda sam potpisao sljedeće godine za isto nemački klub. Dan pred kraj prelaznog roka, oni su tražili igrača, moj jedini uslov je bio da živim u Srbiji, a da igram mečeve u Nemačkoj, i oni su to prihvatili i tamo sam ostao 13 godina, najlepših 13 godina igračkih. S tim klubom sam maltene sve osvojio što je moglo se osvojio u Nemačkoj i evropske kupove i svašta nešto, a posle druge godine sam igrao bukvalno bez ugovora. Ja sam im bio kao neki treći sin, žive u njihovoj kući kod gazde, ja sam pravio ekipe, sastavljao ekipe, tako da, kao da, to mi je maltene druga kuća i kad sam se povredio, prve dva mjeseca posle pucanja letira sam morao da ostanem tamo posle operacije i onda su me tamo isto tako držali kao malo vode na dlanu, tako da su to neke godine koje nikad neću zaboraviti i dan danas kad bih hteo da se vratim da igram, ja bih mogao tamo da igram. I volao bi. Pa nije, nemam ja taj problem, ja volim da igram, ali tamo bi mogu uvek da igram. I recimo baš na njihovu nesreću, ta godina kad mi je pukla tetiva, ja sam se vratio maltene posle pola godine, godinu dana, ali oni su te godine kad sam ja otišao ispali iz prve ligi i više se nikad nisu vratili, tako da je maltene s mojom povredom je i taj klub otišao u neku petu ligu i tamo sad tako tavore. A moram da kažem i da su oni, maltene, i zadnjih 3-4 godine držali tu ekipu samo zbog mene. Veoma si popularan i cenjen u Evropi, a kakva je situacija kod nas u Srbiji? Da li te prepoznaju na ulici? Pa dobro, naravno ima ovi stari koji me prepoznaju, ali retko me prepoznaju, ali me svi znaju. Što je sasvim solidno i okej. Znači, ono sada ti prilaze da te dave, ali kad kažeš, onda većina je čula i zna. Tako da je meni to sasvim super. I to kad ti priđu učestiti ti na nekom meču, hoće da se slikaju, da porazgovaraju? A da, to je normalno. Da, to je bilo kad sam bio mlađi. Moj sport je inače otišao, provalio zadnjih 10 godina i zato sam i preuzeo mesto predsednika. Iako sa svih strana pokušavaju da mi slome noge što se tiče toga, ali ja pokušavam na sve moguće načine da vratim malo stoni tenis tamo gde je bio. Mi smo bili jako popularni stvarno do neke 2000. godine i tad su nas stvarno svi znali. Ali smo imali rezultate bolje i sve je bilo mnogo drugačije i nije bilo toliko sporta kao sada. Tako da to sve povezano, nama fali neki jako veliki rezultat da bi se vratili bar malo na te stare staze, ali mi ćemo pokušati sve da napravimo taj jedan rezultat, da se vratimo tu, da pripadamo. Jer stoni tenis je ipak, pre svega, i naš tradicionalni sport bio i mi smo bili do skoro sport sa najviše medalja osvojenih na svjetskim i evropskim prvenstvima, tako da malo su nas zgurnuli u zapećak, ali koliko oni, toliko smo i mi sami krivi, jer nismo ništa pokušali da promenimo to. Ali interesantno je da u svakom nekom hotelu, odmaralištu, postoji sto za stoni tenis. A to je naš najveći problem. A to je najveći problem inače stonog tenisa, što sad ti, tako, evo, to znam pošto mi je brat i otac pre toga držali školu stonog tenisa, pa svaki godin dođe 50 dece se upiše na stoni tenis, ali ne uspemo da ih zadržimo, oni dođu posle mora, igrali su tamo dva puta i misle da je stoni tenis sport koji može se igra u hotelu i na moru. Tako nas i tretiraju u Srbiji, što je po meni jako loše. Sad smo pravili evropsko prvenstvo u Beogradu, juniorsko, i jedina sala koja je mogla da ispoštuje sve uslove koje su tražene od Evropske federacije je ispunjavala arena, mogao je Spens. Spens nije imao klimu, tako da jedino gde smo mogli da organizujemo prvenstvo Evrope je bila arena.
Mi čak ne možemo ni u Pioniru, ne možemo nigde drugde da napravimo turnir, i što zbog hotela, što zbog veličine same hale, da se postave stolovi, jer ti da bi napravio jednu ozbiljnu halu sa 24 stola i da imaš 24 stola za trening, to nijedna sala u Srbiji ne ispunjava te uslove, sem arene. Sa kim si volao najviše da igraš? Je li bilo igrača koji ti se nisu dopadali, nervirali su te od samog starta, a morao si da odigraš meč sa njima? S Nemcima sam najteže igrao, a najviše sam mrzio da igram protiv Holandije. Znači, svaki naš meč Srbija-Holandija, to je bilo na krvi nož, pogotovo Lupolesku i ja, mi smo s njima, to je svaki meč bio biti ili ne biti. Znači, ne, daj Bože da izgubiš od Holandije. Ne znam, jednostavno tak, i oni su taki neki, bar njihovi isto ono teniseri, čudni neki ljudi, bili su jako bezobrazni, drski. A onda, pošto ja to pre svega ne volim, ja volim da se borim i volim, da, ali nisam nikad bio igrač koji provocira, koji bi volao da uvredi, povredi. Međutim, s njima ja sam bio u stanju sve da uradim, samo da pobedim. A što se tiče s kim sam volao, volao sam da igram s Kinezima jako. Volao sam sa Azijatima jako. Volao sam da igram, recimo, s Japancima, to... od njih sam retko gubio. S Koreancima sam volao da igram, s Kinezima. To su mi, ono, Azijati pre svega. Zato što sam igrao drugačije, onda sam s njima znao da jako dobro da igram. I onda to mi je bilo omiljeno. Misliš, bio si im domaći zadatak? Pa bukvalno, i taj njihov trener nekada, ovaj, koji je posle toga bio, mislim, i ministar sporta Kine i predsednik Fudbalskog saveza posle. Mi smo 99. godine trebali da imamo prvenstvo sveta u Beogradu i malte ne 5 dana pred početak svetskog prvenstva, već je žreb napravljen, su nas počelo bombardovanje Srbije. Njende je to otkazano, ali njihov trener u svakom intervju, kad su pitali koga se najviše plaši, uvijek sam bio ja prvi na toj listi, pa onda posle toga Samsonov, pa Grujić. E sad, u tom trenutku stvarno sam, mislim, imao čak i pozitivan skoro sa svim tim Kinezima. Međutim, šta se posle toga desilo? Desilo se, ali ovaj, oni su mi bili omiljena hrana u tom trenutku, da nisam imao neki respekt prema njima kao što su neki drugi imali, ja sam uvijek njih smatrao istim. Čak sam mislio da smo mi mnogo kvalitetniji od njih, s tim što imaju mnogo bolje uslove, pa su onda oni imaju mnogo više igrača pa mogu da izaberu, ali opet i te što su birali, mi smo ih često dobirali. A šta se to desilo u Brazilu na međunarodnom takmičenju? Pa to je... Ne znam, mi smo, tad su nam skinuli sankcije 95. i nastupali smo ponovo kao Jugoslavije i prvi put je svirana himna Hej Sloveni posle 4 godine. I onda smo izašli u svim novinama baš zbog toga što se svirala ponovo himna jugoslovenska. I onda neka familija iz Bosne, koliko ja znam i koliko sam bio tad upućen, su hteli da nas kidnapuju iz hotela, da nas otmu i da nas menjaju za neke svoje rođake u Bosni. To je priča što mi znamo. I onda su jednostavno su nam se javili negdje u jedan ujutro s recepcije prvo, pa su nas onda ti Bosanci zvali, pa su počeli nam prete, pa su onda ispraznili ceo hotel, pa smo ostali sami u hotelu, pa su nas na kraju deportovali na aerodromu, onda smo 3 dana morali sedimo na aerodromu do leta naše kad smo imali, tako da nisam ni vidio ništa od Sao Paula tada, jer smo morali da sedimo 3 dana na aerodromu, dan, noć, da, jer tamo smo u stvari najbezbedniji u toj nekoj bescarinskoj zoni, ne mogu ti priđu. A kakva je bila atmosfera tada kad su vam rekli? Ko vam je javio, vidite, vi ste kidnapovani, ste mislili da je to šala kao? Pa dobro, prva rečenica sa recepcije, kad su nas nazvali, već smo znali da nije šala, ali onaj prvi moment kad je neko nazvao, mi su neki naši nas zovu, pa se zezaju. Međutim, kad su ispraznili ceo hotel, onda sam shvatio da to nije šala i da oni stvarno će da nas otmu. Ste se uplašili? Pa naravno da jesmo, mislim, mi smo bili baš deca. Ja sam imao 19, Grujić 21 godinu, sami u hotelu. Nije lako, jer jedan put dođe 3 interventne koja te deportuje na aerodrom. Ničim izazvan, mislim, ko je to očekivao? Niko, naravno. Čekaj, da se neko najviše uplašio, je bila neka tu zanimljiva situacija. Pa nije, nije, okej, okay. Ono, sedneš i krene da ti se trese noga, jer ne znaš, uopšte ne znaš šta ćeš da radiš, da ti očekuješ da će oni dođu na prozor, otko znaš šta će se desiti. Ali ono, kad si već vidio, kad smo vidjeli svu tu miliciju i kad su došli po nas, onda smo znali da... Da su to ovde javili, recimo, kao neko... Jesu, moja majka je saznala, ne znam kako ona saznala, zvala me svaka 3 minuta, pošto znam da su to bili na moru.
Ali dobro, kad smo došli na aerodrom, sve je mnogo lakše. Pa, to su sve stvari koje niko drugi nije doživio. To ja kažem, znači, nas to su bombardovali, to i Novak non stop forsira, nas su bombardovali. Pa jeste, i sad to, posle tog bombardovanja, znaš koliko je tebi teško da dođeš da igraš meč, neki i dođe neki rezultat 10-10, sedmi set. A ti sede ovde 80 dana, ono padaju bombe. Pa mnogo ti je lakše nego nam tamo, što ja mislim da tamo polaze maja, da se njima to desilo, da oni ne bi ni igrali više s ovim tenis. Ali mi smo takav neki čudan narod, mi dosta toga iz inata i sve to zajedno, pa onda ispadne na kraju dobro. Ti si prvi kojima je svirana himna Hej Sloveniji, Bože brate. Nisam kako prvi kome Hej Sloveniji, nego sam pa prvi posle sankcija, ali ove, Bože pravde, nisam ni znao da će mi svirati himna, što je najgore od sve. Jer ja sam tad 2005. u Arhusu i tad su se Crnogorci nešto odvojili u Starom tenisu od Srbije, ja to nisam znao. A pošto mi treba da budemo domaćini 2007. prvenstva Evrope, onda su došli, mislim, Radmila Hrostanović je tad bilo. I Nebojša Ilić ispred Beograda su došli da preuzmu zastavu za evropsko prvenstvo i su doneli srpsku zastavu i srpsku himnu. I ja stojim na postolju i kreće himna i krene Bože pravde, ja ne znam ni reči. Ja gledam, rekao, šta je sad? Prvo sam teba kažem, čekajte, nije to naša himna, međutim vidim srpska zastava. Onda sam začuto i otpevao refren, ali stvarno nisam očekivao, tako da sam slučajno ušao u istinu. Kako si se osjećao? Fantastično. Da, da. Pogotovo posle. Kad znaš da ti je prvom u istoriji Srbije svirala Bože pravde i da nikom pre tebe nikad nije svirala na postolju, to je ipak malo... Fantastično koji se pamti za cijelo život. Naravno. Da li tvoje poznanstva sa kolegama iz bivše Jugoslavije i dan danas traju? Pa naravno, ja, recimo sa Primorcem sam i dan danas super drugi, kad god smo zajedno. Mislim, kad god imamo priliku, provodimo vreme zajedno i non stop smo zajedno, Bojan Tokić. Pa mislim, sve to nekako, pogotovo iz stonog tenisa mi se... Malo je nas u tom nekom vrhu koji je igrao toliko dugo zajedno i onda to je bilo, bilo bi glupo da nismo mi drugari, nego da se ja družim s nekim Nemcima ili sa Francuzima ili... I kad se nađete ili odigrate neku partiju, ako kaže neko, ajmo kao peču. Ne, to... Eventualno, dok smo stvarno igrali ozbiljno stoni tenis, onda smo, zavisi ko s kim igra meč, pa s kim ćeš da treniraš, pa biraš partnera koji je sličan tom tvom protivniku. Pa se desilo mnogo puta da treniramo međusobno, ali ne, mnogo smo mi više provodili vremena van stolnog tenisa. Po restoranima i po hotelima. I prepričavali događaje sa takmičenja. Volao si da se družiš, imaš, mislim, voliš i dan danas, ali tada u tom periodu si volao da se družiš, imaš mnogo prijatelje iz raznih oblasti i sfera, a najviše sveta umetnosti. Sećaš se nekih zanimljivih događaja? Pa meni je svaki događaj sa glumcima i... I nekih dogodavština sa njim. Meni je sve zanimljivo. Majke, mislim, ja sad ja to ne pamtim. No, ko stavno... su ti glumci, recimo, iz tog sveta umetnosti s kojima najviše provodiš vreme danas? Jedno vreme sam se stvarno družio sa već sad pokojnim Markom Živićem. Znači, svaki put kad ga spomenem, bude mi jako teško. Dosta vremena smo provodili zajedno. Mižilo Miloš Samolov, mislim, to po imenima, ja sad se često viđam sa Gagijem Ivanovićem, njega obožavam, s njim najviše volim sad da provodim vreme, on je mnogo onako, on mi pomogne da zaboravim na stvarnost ovu sadašnju, što se dešava i onda ja s njim tu, mi imamo uvek neke teme specijalne. Pa može jedna tema, anegdota za gledalce Balkan Info. Je teško da tu ima anegdota, znači, to se dešavalo kad sam bio mlađi, ali to se sve pozaboravlja. To kad smo bili klinici, onda je bilo svašta, ali tebi to tad nije ni bilo toliko smešno kako bi sad bilo smešno da se dešava. Recimo, evo sad, ti Gagi, kad pa gledate je... utakmicu, recimo, kako to počinje, hoćemo sok, ne, nećemo... Ne, ne, a to, pa ne, to imamo anegdotu sa ženom njegovom. Pošto pa eto, znači, bilo sam Branka, ovaj...
Branka mnogo vodi računa o nama i onda ona stalno tako kad mi uzmemo nešto da pijemo, ona kad ja odem recimo do toaleta, ona kaže Gagi recimo da ne sme da pije, ima problem s debelim crevom. Onda ode Gagi, onda ona me kaže recimo on ima problem sa ne znam čim i sad, znači, sad mi ono, prva rečenica je kad sedem ja Gagi, jel će doći Branka? Ako Branka neće doći, onda možemo popijemo i neku žestinu, ako će doći Branka, onda Gagi pije pivo, ja pijem vino. Tako da, Branka nam je ono, naš guru. Ona vodi računa to. I ovo, jel not point uz neku utakmicu kada gledate? Ne možemo mi da gledamo zajedno utakmice, pošto je on Zvezda, Šokoreli, a ja sam opet s druge strane Partizanovac, onda je to jako teško. A, onda dođe tu do... Ne, dođe, ali on mnogo navije i onda ja kad pogodim rezultat, onda se on jako iznervira, kaže, evo ga ovaj iz Malerisa će opet. I desi se često da ja pogodim šta će se desiti i onda se on baš jako iznervira, ali on je stvarno ozbiljna Zvezda. I kako on to rešao da se... Da, ide popio umbrije. No, da, to lagano ide. I krenemo na drugu priču. Njim. Volao si kafanu, noćni život, jedno vreme si i držao kafane i ko je sve tu dolazio? Pa dobro, držao sam, dolazili su raznorazni ljudi, dolazili su neki, ali moram da priznam da baš zbog toga što sam sve njih malo ne poznao, nikad problema nisam imao u nijednoj svojoj kafani. Tako da, ovaj, i bilo je, mislim, svega i svačega, ali većina sportisti. I većina mi je to bilo neko dobro druženje i bez ikakih problema. Ali... To je u periodu 90-ih, tu 2000-ih. Pa 97-e, 8-e, kad je to počelo, pa negde do 2010-e. Bilo je... Bio jako, mislim, to mi... Dolazili su ti pevači. Pa svi su dolazili, naravno, i pevali su. I... Ko? Pa dobro, ja sam najviše volao kad smo bili klinici, ono Marinero, pa OK Band, pa Držane Dek, pa oni su tamo i počeli na Marinero. To je bio jako lep period. Tad je Gogica i počeo, sad sam ga sreo prekiče juče. Tako da moram da ga slušam ponovno. A to me stvarno vratio detinjstvo, te stare grupe, Olja, Širkan Band, to su mi ono... Bendovi zemunski koji su tamo dolazi svaki dan bili, svaki, pa čak Olja, ja se sećam, 99. godine na Marineru, počelo bombardovanje, mi sedimo sami tamo, ne znamo šta ćemo sami od sebe, posle jedno 3-4 dana dođe Olja, pa krene sa kolegom, sviraju, pevaju, za 10 dana Marinero gori. U sred bombardovanja, mi smo imali kafanu koja je bila puna. Tako da je to bilo fantastično. I to je da... Da, onda preko dana igraš karte, uveče muzika i prođe vreme. I ja kažu, evo ga, vlasnik, gazda i poznati sportista. Ne, tad je bio drug moj gazda, tad je Zoki drži i puta. Da, pa dobro, to... Ja nisam volao da se to eksponiram, to... Ja sam ipak tad još bio, ono, veliki profesionalac i nisam teo ni da se zna mnogo toga, tako da... Jednostavno... Bilo je dobro. Znači, nikad nije bilo problema među sportistima koji su tada isto bili popularni. Ma ja. Košarkaši, rukometaši koji su dolazili kod tebe na kafane i... Daleko od toga. I su uvek bili najbolje primljeni, kako. Znači, bilo je jedan lep period. Koju pesmu naručuješ u kafani? Sve zavisi od momenta. Pošto znam jako puno pesama. Kad si raspoložen, koju pesmu naručuješ? A to nije to do raspoloženja, nego jednostavno mi tako dođe nekad neke pesme koje se setim, pa ono, ali dobro, Magare najviše volim Balaševića, to volim u kafanama, kad su tamburaši i to, mada retko ko i zna i hoće da otpeva, pošto je dugačka pesma. Svirci moji mi je jedna od omiljenih pesama, pa recimo, koji sam pe, da, Zvoni zvonce, to mi je tatina pesma, ali ja sam je zavolao, pa su i moji drugovi preko mene tu pesmu zavolili, pa onda tako dođemo u kafanu, pa kaže, daj imamo Čaratovu, tako da je Zvoni zvonce jedna od glavnih pesama u kafanama, pogotovo kad sviraju malo stariji muzičari i tamburaši. A inače, što se muzike tiče, to više volim, on... Voliš pop? Pa dobro, volim, muziku. Olivera Dragovića pre svega. To znam, to ti je omiljeni pevač i voliš se njegove pesme, a imao si i priliku da zapevaš sa njim onako za svoju dušu. Kada i gde se to desilo? Jedno, slučajno se desilo, ali dobro, to se desilo, aj sad opet se potrefi, pa onda kažu to je Karakašević, pa onda on zna za oca, pa to je ovako, pa dobro.
Ali najlepše što mi se desilo s Olerom Dragić, to je bilo negde, to se sećam, tad sam tek došao u Nemačku i pravio je koncert u nekom Frickenhausenu. To je jedno malo mesto, ja mi za nema ni 2000 stanovnika, imaju kao neku halu. I tu dolaze često naši muzičari da ovde, gde to gori, to je puna hala svaki put, po 3000 ljudi, diskoteka. I sećam se, došao je Oliver Dragović, ja mislim da nije bilo više od 30 ljudi. I sad, pošto sam ja poznao ljudi u toj diskoteci, ja kažem njima, pustite me gore, kao pa ga, šta ćeš gore, ja zatvoram. Jako, samo vi mene pustite gore. I ja sam otišao gore na balkon, sam, konobarica, ja i moj drug koji je išao sa mnom, i seli smo, digli onako noge na ono, on je čovjek napravio koncert od 3,5 sata, sa celim bendom, za 30 ljudi. E, to mi je nešto najlepše što sam doživio u životu, što se muzike tiče. Znači, pevao je sve najbolje pesme, sve što ima, i, mislim, ima ih jako puno, ali i ono odabir, sa cijelim orkestrom za 30 ljudi. To može samo pravi profesionalac i čovjek koji stvarno voli da peva. A ovako privatno, kad si pričao s njim i kad ste zajedno zapevali, kakav je... A dobro, pravi dalmatinac, mislim, ja Dalmaciju inače obožavam i obožavam te ljude tamo i govor njihov sam. Verovatno zato i volim Olivera najviše. Ja mislim da znam više pesama od njega. Mogu sam da se kladim i tad s njim da znam više pesama nego ono što znam. To si mi rekao. Jesam. Ali stvarno znam svaku njegovu pesmu od malena. Pa dobro, mislim da dosta toga ide iz kuće. Meni je i Čale slušao to Olivera i sve to, pa sam ja to zapamtio i to mi se svidjelo. Onda sam ja to naravno nastavio mnogo dublje, sam ušao u to, tako da, ali sve njegove pesme, mislim, od prve do poslednje da znam na pamet. Samo da krene prvi takt, znam svaku pesmu. Koja ti je sad prva, recimo, kad pričamo o Oliveru, koja ti je prva pesma? A, od Olivera? Evo sad, kad si me pitala, ja bi sad rekao, prosti mi pape. Ali ne, imam mnogo boljih pesama, ali evo to kad me sad pitaš, to mi je u glavi. Dobro, rekao, ostane tako. Vi to jeste jedna prelepa pesma. Tokom svoje karijere upoznao si poznate svetske, holivudske zvezde. Ko su oni bili? I kako su izgledala ta upoznavanja? Pa da, to se... Evo, recimo, znam da smo s Francima jednom igrali u Chicago, tad sam imao ugovor sa Killer Spinom, američka firma, pa su oni nešto došli, pa smo tamo nešto s njima mlatili. Kako to izgledalo, ono, Franci su bili omiljena? Nemam ja taj problem, a zašto su oni veći, recimo, od nas? Zato što ih više ljudi poznaje ili šta? Pa ne, nego su onako kao... Ja je takav, pa ne, pa da, ali to... Pa dobro, to je dobro, prezentacija sada. Ja uopšte nemam taj pristup prema to kao, je sad, wow, okej, svaka čast, oni su super. Ali ja ne smatram da su oni bolji u tome što oni rade od onog što mi radimo. Recimo, jedan Lupulesko, jedan Primorac, pa to su ljudi koji su bili broj 1 na svetu, broj 2 na svetu. Pa oni su veći možda od tih Frenca, sad nisu u razmerama jer su ovi popularni, jer su glumci pa igraju na filmu. Ali ja kad vidim pristup tako nekih sportiste, za koje ja smatram da su fantastični, pa kad se oduševe tako, ja nemam to u sebi, ja imam jednu sliku sa olimpijskih igara u životu, sa jednom sliku. I to s Federerom slučajno. Ja i Čirić, vaterpolista, nešto smo išli i Čira kao, aj se slikamo s Federerom, aj se slikamo. I rekao, aj se slikamo s Federerom. Eto i tako, to je jedina moja slika sa olimpijskih igara što se sportista tiče. Nemam taj neki afinitet kao sad, kao ja, wow, ovo, jednostavno svaka čast, ja se divim svim vrhunskim sportistima ili glumcima, ali to kao sad, ne znam, nije popularni su oni, pa recimo Suzan Sarandon, ona žena drži u Njujorku stonoteniski klub, koji jako dobro radi, pa nema pojma, ali znam da je i dolazi često i voli da igra stoni tenis. Ima ljudi koji to vole. Adam Sandler isto, za njega isto znam da voli stoni tenis jako. Čak sam, bili smo i gosti u nekoj emisiji. I da sam tad ja bio ili ne znam, bio sam prisutan, to znam. I Suzan Sarandon je zvala i se gostio. Pa da, dobro, mi smo pozvani bili nešto u Njujork da igramo nešto, neki taj turnir tamo kod njih. Ma mislim, to je sve super i lepo. I ja kažem, ja jako poštujem i volim, pogotovo umetnost i glumu, ali sam kao, jao, bili ste s Francima. Pošto ono ne kaže, jao, bila sam s Primorcima. Pa možda su oni tako rekli, jao, bili smo se poznati. A nije, gleda što stoni tenis, malo pre sam pokušao, u stvari krenuo da objasnim, stoni tenis se gleda kroz sto na ulici, kroz sto u
u hotelu kroz i onda to je jako teško sad da ti objasniš nekome da to nije to, da je to jako teško i da je to jako naporno, jer ti sad 90% ljudi kad kažeš stojim tenis, oni pokažu ako stojiš i prebacaš. Da, ali evo vidimo da na zapadu da ljudi, jedan Susan Sarandon ima svoj... Pa da, pa, mislim ima ljudi koji vole, ima ljudi koji... A dobro, ste igrali sa Francima i pobedili? Ja ne znam da li sam ja igrao, neko igrao sigurno. Ma pobedili, ču pobedili. Pa to je problem, razumiješ. Što oni ne mogu dobiti poen 4 godine da sad igraju sa nekim vrhunskim igračem. I ja mislim da je najteže u stolnom tenisu dobiti poen profesionalcu. Nekom ko nije igrao. Mnogo teže nego u tenisu. Ili ne znam kom sportu. A to ljudi smatraju da nije tako, jer svako ko uzme reket, prebaci dva puta i kaže ja znam. A šta znaš? Ne znaš ništa, čekaj, stani. A gde si upoznao čuvenog Schwarzeneggera? A to smo igrali par godina za redom nešto u, mislim, Baltimoreu i on je pravio neke turnire bodybuilding, pošto je on bio bodybuilder, pravio za stolni tenis i dalje još jedan sport neki i onda smo i tamo, on, 3 godine za redom smo igrali to nešto i onda i on svake godine dolazio, pa tako da i s njim sam uspeo da prozborim koju. Da li je tvoj hobi i tvoj najveći porok? Bio. Hoćeš da kažeš koje je tvoj hobi? A dobro, volao sam da igram karte, volao sam da igram pre svega poker, on je Texas Hold'em, kao blesao sam igrao na internetu po cijel dan, 24 sata dnevno, pogotovo kad sam se povredio, onda nisam znao šta ću, pa sam bukvalno 24 sata igrao. I volim, mislim, volim i karte, i s drugarima sam volao da igram karte, i baš smo se često tako i družili i provodili noći igrajući karte, tako da to, mislim, nije to porok. Kocka jeste porok, ali nisam ja bio ta vrsta kockara, sad kao uzmem pa sve prokockam. Ali sam voleo. Ne mogu kažem da nisam, voleo sam da odem i u kazino. Opet nikad rulet nisam igrao, stalno blackjack. Volim igre da ja mogu nešto da odlučim, ne volim igre da sve sreće odluče. Jer nisam imao baš neke sreće. Nije me ni karta htjela baš. Ni karta, ko nema sreće. Na kartama imao ljubavi. Pa da, ne znam. Ne znam, ne bi se složio s tim. To je narodna poslovica. Interesantno je da si jedan period poželao dok si bio u svom hobiju da se baviš i profesionalno, da budeš igrač pokera. Pa jednom trenutku to dok sam još putovao često u Ameriku, pošto sam tad imao to s Killer Spinom, teo sam da probam da dobijem wild card da igram to svetsko prvenstvo u pokeru u Vegasu. Međutim, pošto sam tamo često igrao, pa sam i osvojio dosta puta US Open, pa na osnovu toga sam mislio da postoji šansa, međutim nisam ni probao. Nekako sam odustao, ja jednostavno kad mi se dete rodilo, tog momenta sam prestao da igram karte i od tada nisam više uvatio karte ruke, malo te ne. Ne samo karte, nego i poker i online i bilo šta, znači jednostavno sam rešio ne više i tako sam prestao, tako da sam izgubio i tu neku draž, a imao sam, stvarno sam imao želju neopisivu. Možda bi tu bio baš neki svetski prvak. Nisam ja taj igrač na duge staze, ja sam to, kako sam igrao stolni tenis, tako sam igrao i poker, ja sam bio onaj na kratke pruge, cash game, nisam nikad bio, te turniri to traje. Nemam ja živce za to, to moraš da budeš mnogo miran, a ja baš nisam nešto miran. Ti redovno igraš stolni tenis sa rekreativcima, i da li ti to opušta, relaksira i voliš da igraš s jednim, kažem, rekreativcem, ocem Janka Pisarevića, pa ima tu neke anegdote. Mi smo to igrali tenis, ja sam bio baš mali, neki turnir sam osvojio u Makedoniji, to je u ono vreme kada je plata bila 5 maraka, ja sam osvojio neki 3000 maraka, to je kod da si sad osvojio 300.000. I onda sam došao i onda me Paja provocirao da igramo tenis, ja njemu dam neku foru i onda smo igrali. Sad on čovjek je radio za 5 maraka i sad je on izmislio pravilo, svako sudi na svojoj polovini. Ja da god udarim loptom i čaut. Onda čovjek uspio da me pobedi. Međutim, mi smo sve to pojeli i popili taj dan, tako da to je moj profesor. A morao sam da ga pustim pre svega jer mi je tad još uvijek bio profesor u školi. Ja sam išao vanredno kod njega u školu i onda prva rečenica njegova je bila, e sad ćeš lepo da plivaš Dunav, tamo gde je najširi, da bi dobio prolazne ocene. Rekao, pa je mani mi, rekao, ne mogu. Pazi što sam ti rekao, i kako da ga ne pustiš.
Bila bi grota da ga pobedim, ali bi je morao plivom. Morao bi stanu. Ko zna, sa pajamci nikad ne znam. Aleksandar, šta ti je stoni tenis doneo, a šta oduzeo u životu? Oduzeo mi nije ništa. Samo mi je doneo. Pa sve što ima mi je doneo. Znači, ja sam cijel život u stonom tenisu i život kakav sam živio i kakav živim. Prezadovoljan sam i... To bogate uspomene, poznanstva. Pa jest, i proputao sam sveta par puta i naosvaja se i medalje i naigro i steko prijateljstva neka i poznanstva koja će možda i da mi pomogne na danom životu, tako da samo mi je doneo, ništa mi nije odmogao, daleko od toga čak ne mogu da se žalim. Pogotovo ja, karijera mi traje toliko dugo da sam ja prezadovoljan. A da li postoji nešto što nisi postigao u svom životu, a želeo si? Odnosno u svojoj sportskoj karijeri? Pa postoji, to sam rekao. Postoji ta medalja olimpijska, postoji... Dobro, mislim, sad ja iz ovog ugla kad gledam, možda bi ja neke stvari drugačije malo uradio, možda bi istisao zube, pa živeo u Nemačkoj 3-4 godine, pa trenirao malo drugačije, pa možda bi bio i pojedinačni prvak Evrope, možda i ne bi. Ja da sam trenirao kako su drugi trenirali, možda ne bi bio ništa. To nikad neću saznati i nema ni potrebe. Ja sam sa svojom karijerom, mislim, mogao sam bolje, ali mislim da je ovo sasvim dovoljno i sasvim sam zadovoljan. Šta misliš o današnjoj omladini i novim generacijama sportista? Pa ja ne mogu to da pričam, mislim, ja već sam otupeo jezik pričajući, ali to jednostavno je tako kako jeste. Smatram da smo mi bili mnogo veći sportisti jer smo provodili mnogo više vremena na ulici igrajući se i igrali fudbal, košarku, nikad kući nismo bili, a stalno smo nešto radili, trčali po ceo dan, vozili bicikle, skateboarde, ne znam šta, znači, a sadašnja deca provode 70% vremena s telefonima i tabletima, tako da mi smo se izjednačili, što se po meni, to ne znači da sam u pravu, po talentu sa nekim Nemcima, jer dok smo mi kao klinici bili napolje, zato smo bili stalno talentovana generacija, mi smo bili napolje igrali fudbal, a Nemci su i tad sedeli kući. A sad naši sede kući i Nemci sede kući, a Nemci imaju 100 puta bolje uslove i kako ćemo mi da isplatimo njih? Tako da, da to ne može se sprečiti, to jednostavno tako ide i takav je život i mi sad treba da probamo da pomogu, ja mislim da mi ubijamo tu decu koliko smo mi dosadni sa tom pričom kako je nekad bilo i to treba jednostavno zaboraviti i treba pokušati sada vratiti sport i pružiti deci što više, što bolje uslove da probamo da uštimamo, da napravimo najbolje što možemo. Kakav je Aleksandar Kargašević privatno, a kakav profesionalno? Pa sličan. Otvoren pre svega, kažem to što mislim, nepredvidiv kao i u sportu i kad igram sam nepredvidiv, tako da sam dosta sličan i u sportu i van njega. Ali sam pre svega pravičan. Jako ne volim nepravdu i jako ne volim laži, a trenutno u mom okruženju što se sporta tiče, tu se ljudi bave takim lažima i takim gadostima, da sve ono što si ti uradio ni podaštavaju s nekim stvarima koje su totalno, ne znam, slušam takve gluposti o sebi da stvarno nemam reči. Ja jesam navikao da uvijek idem težim putem, samim tim što mi otac bio to što je bio, pa sam onda ja jednostavno morao tim težim putem i sad s drugim ljudima i ja sam na to navikao. Ali sad je već došlo stvarno do toga da ljudi su počeli da pričaju takve stvari i da izmišljaju takve stvari i o savezu i o meni, da to prevazilazi granice normale. Ljudi su beskrupulozni i sve su u stanju da urade zarad nekog svog malog interesa. Prosto ne mogu verujem da su ljudi u stanju toliko da nešto da izmisle i da slažu zarad ničega. Kakvi su tvoji planovi za budućnost? Pa, planove, nešto u velikoj budućnosti nemam, da pomognem ovom Stonoteniskom savjezu, ako mogu, da malo
napravim te međuljudske odnose u tom sportu kod nas, pošto je kod nas to pakleno. Znači, tu svakog mrzi kod nas. Nije ono sad visi da će onda pobedi, nego je bitno da ti izgubiš. To je meni nestvarno. Ja tako nikad nisam razmišljao. I uvijek sam navio i za svoje kolege i kad izgubim i kad pobedim, uvijek volim da oni pobede. A to trenutno kod nas, samo da tebi nije dobro, nebitno kako njim. A planovi su mi da se kvalifikuje neko od naših igrača za olimpijske igre i da dobijemo domaćinstvo prvenstva Evrope veteranskog, gde savez bi mogao da zaradi ozbiljan novac i da uloži u mlade igrače. A da li se ti uskoro opraštaš od svoje dugogodišnje stonoteniserske karijere? Pa ja se oprastim verovatno u decembru meseca, da li sam na meču s Engleskom ili na meču s Francuskom, još nisam odlučio, ali definitivno neću više da igram međunarodne turnire. Igram kod nas ligu za neki klub, čisto da bi igrao, jer volim da igram pre svega. Iako vidim da je i to ljudima problem što ja igram kod nas i to im smeta, kao ne znam, ne vidim zašto, ali smeta im. Ali što se profesionalne karijere tiče, definitivan kraj je bio u avgustu mesecu, moj poslednji turnir zvanični za reprezentaciju. Da li ima nešto što te nisam možda pitala, što bi rekao? Previše si me pitala. Evo, šta bi mogao, kad smo došli do samog kraja, da poručiš gledocima Balkan Info? Da se što više smeju. Svi smo nekako ljuti. Znači, treba što više se smeju i da pre svega gledaju sami sebe, pa onda druge. Smeh je, čuli ste, dragi gledoci, najbolji lek za sve. Hvala vam što ste bili uz nas, što ste gledali još jedan intervju u izdanju Balkan Info produkcije. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.